Halo. A, Dimitrije Pantić. Dobro večer, izvolite. Puklo mi je kao na dlanu. Goti bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje bre. Pišite, piši bre. Lopužu si primio na posao bre. Eno ga, kezi mi se u lice. Ti sve imaš dobro. Ti sve dobro imaš. Dva stana, dve žene, dve špalerke, dva automobila, dve plate. Pa ti bre, ko da si dva bavi arapi? Ja neću da lažem nikoga. Znači, imam. Ali nisam se obogatio. Nemam ništa novo. Ja ne... I nemoguće. I ne radim zbog toga. Znaš da si ti gori od klizišta, poplave i zemlje trsa zajedno? Znam ja. Da.